Dobro, evo ja samo da kažem, još nešto da mi ne stane redom, sva hrana i sve ide u jednu. Redom ćeš biti ćelova, ako dođeš do mog kreveta mi slike. Šta? Imate nož? Mene boli kuk. Magna. Bilo ga, samo sečem ovo. Šta da, ali što je? Ima veliki tamo. A da, da, ma sečem da ovo. Čete, jeste ovo jedno pače? Još jedno! Ti je neophodno, da ne znao tvojo. Kako? Treba da je. Ako ga nađeš, tu je. Pa ne, bre, ne znači kad sam ulazio sobu sa picom, vidio sam... Pa čuli se da kradeš, pa radno nekog cijeli tebi sam. Znači, nema potrebe... Moguću da i meni pošto je moj pare tvoj. Pada da ja lazim, to je tačno. Nema potrebe. Ja vam sad lepo kažem. Ti imaš picu. Ti imaš picu. To je sjela, to mislim. Dobro, znači ko ovde ne spava, neću da ga vidim ovde. Jel vam jasno? Vam jebem ja mamu. E, ne spavaš ovde! Tamo. Pa se opet krade. Ja ne dolazim tu u vaš kraj. Boli mene kurac za decu. Ja ti pričam za sebe. Da ovde lopo, ko ne spava neće da ga vidim. Lopova. To važi za sve. Neće da ga vidim! Lopovi umeju da prepoznaju lopova. Lopovi umeju da prepoznaju lopova. Meni kad padne roletna da još, znaš... Pa ne znam baš. Pa da. Lopovi umeju da prepoznaju lopova. Ne kažem na tebe, nego kažem na tvoju devojku. Tamari, dva su ti glupe fore. Pa nema napada. Pa evo vidiš sam čovjek. Jel mi, jel ga neko nešto pita? Za govornu manu. Čovjek sam. Ne, a čovjek sam. Ništa ti nismo rekli, zoom, ne razumem. Treba isko zubara. A ti imaš glavatu manu i šta ćemo sad? Glavatu. Imaš glavatu manu, celu glavu. To je ta velika.